da se mladi u Srbiji sve više vraćaju na selo i bave poljoprivredom, dokaz je 29-godišnji Stefan Anđelković. Iako po zanimanju elektromonter, Stefan je pre nekoliko godina, kako kaže, počeo da se bavi voćarstvom iz hobija. Danas ovaj mladi čovek uspešno proizvodi šljive, višnje i dunje. Evo da čujemo gde se mi trenutno nalazimo. Trenutno se nalazimo u selu Marinovo. I evo ovde šta vidimo iza tebe? Pa to je zasad dunje, Hemus i Triumf. Zasađene su prošle godine u jesen. Sadnje je 4x3, razmak je. Imam 60 ari otprilike i to je to. Čime se ti to u stvari baviš? Pa ja sam elektromonter, ovo je više hobi. Mnogi su mi savjetovali da uopšte i ne sadim dunje zbog te bolesti Ervinije. I onda sam se dvoumio između Leskovačke i Hemus dunje. I pošto je Hemus otpornija na Ervinju, onda sam se odlučio za to. Koliko godina unazad se ti eto baviš tim tvojim zanimljivim hobijem, voćarstvom? Da, pa poljoprivredno se bavimo ceo život, ali voćarstvom generalno sam počeo pre 6 godina, 7. Počeo sam tako što smo imali jedan zasad šljive manji, Stanley, posle će da vidimo i to. I onda sam time počeo i unapredio sam samo. Ti si mlad čovek, kako te sve to privuklo? Pa privuklo mi je što je lepo kad posle toliko godine truda, rada, ulaganja, najzad ubereš taj plod. Imaš i neku zaradu. Eto ti kažeš, pre godinu i po dana si posadio dunje. Da. Kakav je sad to proces? Koliko njoj treba da bi ti ubrao prvi plod? Pa po nekim, kako sam čitao i pričao sa ljudima, u 4. godini bi trebalo da bude prvi rod neki. Koliko posla ima oko svega? Pa oko voća, generalno, ima dosta posla, ali je dobro što se sve obavljam sam, mašinski generalno. Samo za berbu su potrebni radnici. A ima, u toku cele godine ima dobro posla. Eto ja kao laik da mi kažeš šta je sve to potrebno uraditi da bi plod bio dobar. Pa kao prvo, najbitnije je rezanje, da krenemo od početka godine. Rezanje, posle ide đubrenje, može i krečenje stabala. Posle toga sad zavisi od voća, ima mnogo prskanja. Neko, na primjer šljiva ima 3-4 prskanja, dunja malo više, višnja isto otprilike 5-6. Kasnije ništa ide obrada oko stabala, košenje trave. Berba, posle berba obavezno prskanje i najbitniji faktor u zimska zaštita. Prskanje bakrom na plavo, kako to kažu. Obrada oko zemljišta da bi u toku zime upijala vlagu i đubrenje, obavezno veštačko. Kako vreme najviše pogoduje dunji? Pa dunji pogoduje, da, i zbog toga sam ovde izabrao, pošto su mrazevi do kasno, do aprilu, skoro krajem aprila. I sada ona cveta krajem maja otprilike, početkom maja tu krajem, kako ga. I onda zbog cveta da ne bi izmrzao, jer dešalo mi se i u voćnjaku, i u šljivama, i u višnji da izmrzne. Pomenuo si da postoji razne te sorte dunje. Postoje razne sorte, da. Leskovačka je najbolja i ona je naša sorta, ali nju dosta napada Ervinija, nije toliko otporna. Hemus, što sam ja zasadio, to je bugarska sorta. Ona je otpornija, ima veći plod, ali nema tu aromu što ima leskovačka. I za svaku dunju je potreban oprašivač. Za leskovačku je vranjska, za hemus je triumf. 10-15% ide na zasad. Kad stigne taj gotovi plod, šta s njim onda? Pa onda se ili prodaje ili se sprema za rakiju. Sad ja ne znam šta ću trajim kad bude. Eto,
krenuo si negde, kažeš, imaš i šljive, to ćeš nam nešto da, kasnije ćemo pokazati. Da li može da se živi od voćarstva? Pa ne može. Mislim, možda može, ali tu treba velike površine. Baš da bi, ali da se ima ovako kao hobi i dodatna zarada, to je ekstra. Ne zahteva toliko posla kao kupina, kao jagoda, kao krasaci, ali dobro. Šta ti planiraš dalje? Da li da proširuješ posao? Pa imam još jedan hektar njivu, to planiram da zasadim još nešto. Verovatno ću još šljivu da dodam i to je to. Ne više od tri vrste. Ne može da se postigne zbog prskanja i obrade. Koliko opština Varvarin pomaže poljoprivrednim proizvođačima? Pa svojim konkursima u proleću uvek pomaže, što vraćaju 50%. I to je to, ovo standardno uvek. Mora da se snađemo sami za ovo. Da, to je drugo, ali pomažu, trude se. Hvala. I puteve nam rade do njive, što je isto veoma bitno. To je od velikog značaja. To je od velikog značaja, da. Evo šta bi možda ti savjetovao mladim ljudima, jer mladi ljudi uglavnom beže negde, čini mi se, od posle bavljenja poljoprivredom. Šta bi im ti savjetovao? Zašto je to dobro? Pa, savjetovom, ja sam iz prve počeo što je to, to mi je ostavio deda, otac, i sad mi je bilo i žao da gledam njive da se ne rade, da korov raste. I onda sam počeo sa voćim, jer sa šljivom to je najmanje ulaganje, da kažeš, najmanje posla. I onda kad sam tu vidio kako je to lepo, kad odradiš, kad ubereš svoj plod, sve, onda mi je povuklo me i onda sam dalje nastavio. Imalo je dosta ulaganja, ali posle, na kraju se sve isplati, to je bitno. Još jednom voćnjaku, ovde su višnje. Pa da čujemo nešto i o tome. Pa ovo je zasad višnje Šumadinke. Ona je klanjena na divljoj trešnji. Ovo je star zasad 5 godine. Od četvrte su, to kažeš, počeli da rađaju. Sad je bio baš prva velika berba je bila. Kruna je uzgojni oblik. Može i vitko vreteno, može i kruno kako ko. I to je to. Koliko više stavala višanja ovde? Pa sad, tu imam 3 parcele, ukupno je hektar. Ima oko 1000 stabla višnje. Ona je krupna i služi za, ona se izvozi za Rusiju. Nema na domaćem tržištu, nema prodaju. I kako ide ta prodaja? Pa ta prodaja, pa to je baš glavni problem. Uvek je prodaja glavni problem. Cene su iste kao prošle godine, a đubrivo, prskanje, obrada, gorivo, sve je skočilo. A ista je bila cena i prošle godine i sada. Proizvođači poljoprivredni, eto, i proizvođači i voća, suočavaju se sa nekim problemima. Kada su nepovoljni vremenski uslovi? Pa, ima dosta problema ovde. Sad, generalno, kod nas nema, ali dosta ove godine je grad i suša je dosta uticala. Jer, ako ova višnja ide samo u prvu klasu. I ako nije prva klasa, generalno nemaš gde da je prodaš. I to je veliki problem kod ove višnje i mnogi neće da sade nju, baš zbog toga. Evo sad kad smo nailazili, ovo je udaljeno od kuće gde živiš. Da. Upravo smo o tome malo prije pričali, da je jako bitno da opština pomaže to na nasipanju tih seoskih puta. Da, pa da, evo, autom smo došli, što je veoma bitno u toku godine, da ne dolazim, kad samo da obiđem imanje, čisto im da li ima neke promene, da ne dolazim traktorom ili pešaka. Da, to je isto bitno. Koliko je vremena potrebno da se izdvoji za 1 hektar višanja, da se tome posveti? Pa na godišnji nivou 1-2 dana. Ali to je, kada je prskanje, to je posle podne 3-4 sata. I onda imaš 5-6 prskanja, to ispada nekoliko dana. Obrada zemljišta, rezanje. Rezanje generalno najviše tu zahteva. To je najveći posao. I posle izbacivanja tih grana što se režu, to je baš. I sada nas vodiš i na treću. Sada u šljiv, da. Najstariji zasad. Idemo.
daj da sad to. Evo smo ovde, kako si mi rekao, najstariji zasad, zasad šljive. Da, tu sam i počeo da se bavim voćarstvom. U stvari, mi smo negde sada na kraju, ovo je tvoj početak. Da, da, bukvalno. To smo imali 20 starih šljiva Stanley. I onda sam od njih uzao pelcere, nakalemio sam, kalemari su tu iz kamera mi nakalemili i zasadio sam ovaj ovde voćnjak. Tako smo počeli. I gde si sad? Evo, pa vidimo. Tu je sad već je starije 10 godine voćnjak. Prinos je odličan svake godine. Prodaje ima uvek na domaćem tržištu. Samo cena je varira svake godine. Generalno njoj je najmanja isplativost je za šljivu. Od svih voća, ja mislim da je to najmanja isplativost. Ali bez obzira na sve, ti si nama rekao i ako budeš nastavio da se time baviš, sadiš šljivu. Da. Pa najmanje imaš obaveza, a najlakše je zabranje i generalno siguran je plasman. Najmanje imaju ulaganje oko nje. Pa to su negde dobre kad, vesti, da. Kad... Najmanje ulaganje, ali s obzirom, ja su malo ulaganje, ali baš je mala cena. Teško se uklapamo tu. 10 godina, imaš koliko godina one već ovaj rađaju? Pa on od 4. godine rađaju, ali od 6. i 7. rađaju baš dobro, uvek 7-8 tone i jače. To je... Sad je bilo ova godina 7-8, ali više uvek ima. Malo je suša uvek uticala na to, ali generalno uvek rađaju, nema... Mi ti želimo puno uspeha i da se za par godina opet družimo, da vidimo dokle si stigao. Pa da vidimo i te nove voćnjake. Upravo tako. Da. Hvala.